Bravo. A ja kad sam ulazio, reću, pričat ću sve. E sad, kakav je neko prema meni, takav će biti prema njemu. Mićo, prema meni si bio fantastičan. Kad sam dolazio u BG, dočekao sam bolje nego mama, hajmo reći. Znači, prema meni sve najbolje, ali kad sam gore bio... Da li bi neko te nas dočekao tamo odakle dolaziš? Pa hoću sad da završim. A onda dođeš ovdje i ponašaš se tako kao da si ti, ne znam, izmislio ovo. Pa prvo pogledaj sebe, pa onda komentariš i drugi. A šta sam ja uradio? Šta si uradio? Nepoštovanje prema nama koji smo odavde iz Beograda. Šta si uradio? Pa kako? Prvo si njega gde? Prvo si njega kako se zove napao ovdje i kako se tičeš nekom. Nisam ja njega. Nisi? Pa šta si govorio? Koga? Stibre normal? Koga sam napao? Stibre normal? Ja sam sjedio ovdje i desilo se tu što se... Šta se desilo? Šta si pričao pre toga? Šta sam pričao? Pa šta si pričao njemu? Pa rekao si, Kristijan. Pa šta si pričao? Pričao to za TikTok i to. Pa kako pričat? Pa kako možeš tako da pričaš? Pa ja sam to s njim završio. Čekaj, jesi ti merodovan za to? Jesi ti merodovan da pričaš ti o nekome? Pa novinari su me pričali, ja sam komentar. Kako možeš ti da pričaš nešto i sad kao pričaš kao ti si me dočekao? Kako treba te dočekao? Trebaš li to budi kad ne vati da kao da ti si kao sad. A što fali sad što sam ja došao iz Sarajeva u Beograd prema mene? Zato što nemaš poštovanje tamo ne dođeš. I kad dođeš možeš sa našom kulturom, kako se zove, da naučiš nešto i onda da pričaš o nekim ljudima koji su iz Beograda. A ne tako da se... Pusti ga, nek sam njeni završio misao. Ja mislim da ne treba da ulazim u ove priče, ovo je mjesto za sve nas, ovo mislim da uposte šta tako, bez toga. Apsolutno imam poštovanje. Idemo o karakter prema, ljudi, prema odnosu, svemu, prema Beograd, apsolutno. Moralni kodeks ima mentalni stopovima. Imam. Ja sam stari. To je bilo stari samo prema... Gleda, ti kažeš što te naruči. Nije, oni to pričaju. Stane sa njime da pričaš, to ti je... Da čujemo Jovana, alo. Jel me razumeš? Da, upravo ste. Jer on kad je bilo baš, ti se nisi ni rodio. I ti sad dolaziš, ti daješ svoje. Daj za me, komentarišamo podalu. Malo je pogrešio u početku i ovo, ima među vama govana, ima među nama govana. Da, ali ne bi... Samo sad moraš da nađeš neki balans i to je sve. A Bujrum je uvek bio u ja, Beogradu za Bosance. Ja poštovanje prema svima imam ovdje. E sad ne znam što se pecate na to da nemam. Prema svima imam. Prema svima. Htio sam da završim za tebe, Mićo. Ajmo. Ajmo tiše. Kad sam se vratio u Sarajevo, kad su ljudi vidjeli da ulazim ovdje, bilo je mnogo priča, napuši Miću, ovo, ono, zbog, znaš ti čega. Ja sam svima rekao kakav si bio prema meni, jer kakav je ko prema meni, takav je. E samo sad bi volio da znam zašto ti ne bi došao ni u narednih 30 godina. Ne bi, ne bi, to se ne dolazi. Ali... To spirate stvar. Ne, Bilale, to je neka tema. Bilale, to ne zalazi. Ne pitanog nije to sa tema. Ne čačkam Boga mi, ne čačkam Boga mi, nije Boga mi. Nije Boga mi čačka. Samo čačkaj. Ajde. Samo čačkaj, majke ti ga nabijem, pičku ja. Ti su ovo što se mene tiče... A ne, govori matora, ne kaže ko šta misli, a kad god kažem sam mislim problem. Ja volim da kažete sve ko... Mislim da Hristijan rekao divne čenci u Bujnu, dobro došlo, ni Hristijan sporno. To je okej, tako da... Samo vratite se. Mislim da je njega više zabolelo to što Mića nije došao u Sarajevo nego da bilo šta drugo da ga provocira. Njega je to zabolelo. Ako sam ja dobro pročio... Pa nisam ja ništa ružno mislio. Pa nije njega zaboravio. Da, Ivane, jevo. Ma dobro. Nije deo ništa loše, to će... Okej, Milane, okej, šta si, okej, opušti. Nego sam mu rekao, nema pitaš što nema veze s tim. Prvo je glupo, ne treba. Sve ima neke razloge svoje, tako da... To sam i rekao, nisi me razumio. Ništa, to veze da nema, ništa to. To, da, izvoli. Samo ti se ne molim. Opet preskačeš, bro. Molim vas, izvini. Eto, pičko, malo imaj, budžetu, ovo što neće da komentariše druge kako je nekome dao, to mi iskreno ne zanima. Komentarišat ću vezano za mene, kako si meni podelio, šta si meni rekao, tako ću se i voditi tom politikom sada što si rekao o meni, kako miši imaš sada o meni trenutno, a za ostalo ćemo vidjeti da li ćeš ti mi nešto, da li će te bilo loše, dugo je ovo sve, kako za svašta ćemo mi reći jednom izgovoriti, a za druge, to je na vama da vi kažete kako vama da, što se tiče mene korektno,
tek me upozna, vidjet ćemo nadalje kako će biti i šta će biti. Hvala puno. Izvolite, gospodin Maljković. Više gledao nego što sam učestvovao, a prošle godine sam gledao. Jedino sam tada imao i prilike da gledam. I bilo mi uvek zanimljivo ova podela budžeta i svi ti nakon izlaganja vođa, šta će neko da iskomentariš. Svaki put je bilo, možda vi to niste primetili koji ste bili, ali mi kao gledaoci, svake nedelje je bilo potpuno druga priča. Ali ono što je specifično u svemu tome je što se uvek čude ljudi kako se drugačije podeli budžet sledeće nedelje. U zavisnosti od onoga što se dešava u toku jedne nedelje, od toga verovatno i zavisi podela budžeta. Čak su većina učesnika insistirali na tome, kaži svoje mišljenje, kaži svoje mišljenje. Mišljenje ne menja samo majmun. Mišljenje se menja. E sad, da ne bi davio o tome, iskoristio bih samo priliku, ne potrebe se zahvaljujem ili ne, možda sledeći put, evo sad sam ja opet kao učesnik, pričam, a ne kao gledalac, sledeći put ne budem ja dobio 5 soma, nego dobijem 3 i tako dalje, u zavisnosti, ne znamo, kao što je on rekao. Ali to trla baba lan, to može svako od nas da kaže. I nema potrebe s tim sad. Ustale su Tamaris i Miljana, to mi je specifično. Gle, ustale su i rekle, ovo je definitivno, nekako ih je povukao budžet. Dakle, da su dobile 3 soma, a ovo će vratno biti i manje od 3, neka će biti taj manji 1000, tako? Bude i nula. Okej, i gledaj, i nula. Ovo je prvo, ovo sad svima, što je rekao Mića na početku, što ima da ga hvalite i kujte sad, svi smo dobili isti kurac, dali 3 ili 5. Svi smo puni love sada. I sad ustaju Miljana i Tamara i ona ponovi ono što je ona rekla, identično. A ona je rekla ono neku takvu... Ono, laganini priču, hvala Miću, Mića je super podelio budžet, meni se jako sviđa, govori u Mićino ime, praktično. E sad, šta će da bude sledeće nedelje, ne znam, voleo bih da promenite možda mišljenje, ne, neće vam biti sledeće, ali ima jedna mnogo bitnija stvar. Sad od ovih 3000 ili 5, ako sme to da se kaže sada, nije vezano za vođu, ajde sad tih 3-5 hiljada koje ste se zahvalili Mići, jebe što se njemu zahvali. Ajde, pokažete na delu. To se skupio. Ja znam kako to ide. M sam učestvovao, M sam gledao. I kad vam dođe gospođa koja sutra dolazi, to će bude prvi put. Ona dođe i kaže, ti mala, ajde radiš. Ti kaže, kako ne, evo, odmah ću, odmah, odmah. Evo, radim, radim. I uradi čuku vremena. Prođe, ode ta žena, ode Mića, ode svi. Popodne, 600 čaša. Dođe Kristijan. Dođe Petrući i opere čaš. Stani, Kiki, doći ću ja. Ja perem iz svoje kući što ne bi pravo ovde. I moja žena ne pere svoje kući, ja i perem. Ali gledo, i onda dođe Tijana. I onda dođe Tijana danas. Ja to moram da kažem, brate. Meni je to, ja ne mogu da zamislim to. Meni je to užas, ja znam. Prvo sam rekao dvema devojkama juče. Evo, Tijana, što bi rekla Jelena Glubović, jel možda ustaneš na sekundu? Ti znaš gde si? Gde? Sine, ti si u šlafroku. Ljudi, vi ste na televiziji Pink, koja je najgledanija televizija u regionu. Zašto ne iskoristite svojih 10 minuta na televiziji, kada su live emisije pogotovo? Vi žene koje ste, moram to da vam kažem, bez ikakve uvrede, puno je više istaknutijih muškaraca kada je priča u pitanju. Da me neko ne shvati pogrešnost. Da ne bude, jedi govna ti. Vi ste žene po prirodi, tako vam je Bog dao da budete lepe. I da se lepo slikate. Ako ne možete ovo što Osmića uči, da pričate, da se istaknete kao sinoć na igri istine, iskoristi 5 minuta, pa bar budi lepa. I da završim samo za Tijano, to važi i za verovatno mnogo drugih žena ovde. Danas, pošto nismo imali šta da jedemo, ja sam zagrao neki ostatak pice i dođe... Petrući, dečko, oprao sve ovo, već pere danima. Nije samo Petrući, još neko. Da ne bude, da sam neko. I dođe Tijana i Petrući meni kaže, Ivane, hoćeš da pojedeš ovo parče pice? Ja rekao, neće, ja sam pojeo svoje. E, nemoj da ide, tema je dodjela budžeta. Dobro, evo samo da kažem još ovo. Nikakvi trompiri. Stvari, bolje da i ne govorim. Da, evo, već je ustala da odgovara. Znači, gospodo, draga, sve je okej. Tema je podjela budžeta, bez pica, krompira, čvaraka, duman čvaraka i šparine. Izvolite. Reću ti posle. Izvolite, Jan. Ne, pa neka čoveka nas... Pa evo, ali to je sve vezano. Pa nije potrebno da mi odgovarate sada, lajde. To je sve vezano za ovo. Pa evo, sad čekaj, da podjela budžeta
ako se već zahvaljujete na dodeljenom budžetu, da ga nekako i opravdamo. Ne samo ti i ja, i Miljana i Tamaris, nego i ti. A za tebe, kad već hoće kažem, danas ti je Petrući dao picu koju si odnala svojoj drugarici Sofiji u dvorište, ali se Sofiji nije svidjela to parče pice, jer je bilo tobože hladno. Ona je tela vruće. Ovo ti je to znaš, ovo ti je znaš. Ja prvo usta nisam uzela pticu, usta, ti čovjek lud. Treći put se već sad kačiš na mene, vidi. Tijanu napadaš danima, znači Tijanu napadaš danima, sad se nakačio na mene. Lari bre, odjebi bre. Ja sam dala svoju kuku za Franjevčana, što to ne radite više da pravite kontakt između mene i nje, jer je bolji čovjek od svih vas. Što ne kažeš, što je pro? Ja dala kuku za Franjevčana. Sigilo dve. E, samo da završim. Nema već. Miću, da ne završam. Stante samo malo. Stante samo malo. Samo malo, molim. Čekaj da završim što mi govori. O, jebote, zajaši, obrate. Bravo, alo! Dve ustale kao... Ja volim diskusiju zdravu. A što treba da ti čutim? Ja, bravo, kaže šta mislite, znači, slobodno. Sofija, Sofija. Alo, moramo da vičemo zato što ti terorišaš devojka kad je ušla ovdje. A onda si zajašio mene zato što se družim sa njom. Sam ja tebe pomenuo. Pa kako mi nisi pomenuo, tri puta si me pomenuo do sad. U vezi čega? Kako u vezi čega? U vezi matore, u vezi... A ja ne pričam sad o matoroj. Nisam uzela picu u usta, što ti nije jasno. Pusti me da završi. Ja nisam se žalila ni nekako... Dobro! Tijana je uzela picu! Ovako, i rekla, hvala Petrući, otišla do dvorišta, vratila se sama i rekla ovako, Petrući, hvala za picu, ali je hlada. Ja u šoku. I ovako je stavila. Ja kažem, devojko, ti sad očekuješ da ti on zagre, da ti odneseš Sofi. Ona kaže, ali ja ne znam. Ja kažem, vidi, rerna... Opre, za kolje! Mojenta cijele priče. Opre, ja sam danas pojela samo tri smokije. Boli me kura što nisi pojela. Šta me boli kura? Što me napada? Što nisi pojela lagu? Zato ti me meni koncentracija, da ti ono pristiviš. Alo, Ivane! Alo, gotovo! Alo, ovdje je priča, alo, Tijana, Tijana, sine, Tijana, Tijana, Ivane, molim te, Ivane, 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 ovdje je priča, alo, evo je, evo, Ivane, stani malo sunce mu jebo, stani malo, pa što se budemo da zavljamo, alo, stanite malo, priče, više ne mogu, alo, stanite, neću, svi čuti, Tijana, Tijana, baš obrešu ne poslije tamo, pa ne zbolj me kuna te spadi. Ovdje priča, to poslije neću. Poslije ovdje dodjela budžeta, izvoli Dijana što ima da kaže. Samo hoću da se nadovežem, Ivane, za to sinoć, što nisam ništa iskomentarisala za neko, da li je ološo i bilo šta. To sam čuo pa sam otišao. Okej, ne, samo hoću da ti kažem da ja ove sve ljude ovdje poznajem samo tri dana i ja ne mogu da komentarišem u vezi izgleda ili bilo šta. Dobro, Mića ti je postavio pitanje, ne ja si. Zato što, primjer, na prvi pogled možda meni Ana deluje kao nadrkano, a možda je ona u stvari dobra i možda bit će mi drugarica, kapiraš? Ja ne mogu da kažem sad, Ana je ološ. A što se tiče budžeta, ja smatram da je okej za sad 3000 dinara, mogu da se snađem i sa 3000 dinara, hvala. Samo odmah da kažem, gospoda, ne znam kako. U vremenima koja dolazi, ovo je budžet koji je naj, ovo je najbolji budžet koji je uopšte bio. Biće kazni, biće pola budžeta, bez budžeta, biće katastrofa. Zato sam rekao, slušajte šta pričamo o vama. Za 3000 bio ovdje prošle godine 80% veliki budžet. 80%. Pa simo svega čak i ko pušta. Znači, nije upitan. Ja sam rekao, ja, stani malo sunce mu jebe, stani malo jebe mu sunce. Stani malo sunce mu jebe. Stanite malo jebe. Jedan je vođa, ostaje slušaj, kad budeš vođa, priča jebo, stani malo jeboga ti. Stani. Ovdje kritike primam ja, ne ti. Ti se ovdje kritikuješ, ali kad dođe vrijeme da kaže, malo što te ne treba da me fališ, kad kaže šta misliš. Ja pričam znači, iz srca. Ovdje priča o meni. Matu je rekla šta misli, pa gledaj, ja sam mnogo nama za nego što misli, znači sam ja budala. Znači, odšlo, znači, znači, ja dijelim budžete kako hoću ja. Druga stvar, kada pričamo o lokalitetima, ne imenujte gradove. Ovo je privatno imanje i posjed Željka Mitrovića. Nikakvo Sara, nikakav Beograd, ovo je posjed Željka Mitrovića. I mi smo ovdje pozvani i plaćeni od Željka Mitrovića. Ne plaća nas nikakav grad i nikakva država. Nas pa ovdje plaća jedinac i jedinka čovjek koji je vlasnik ovoga svega. Tako, kad pričamo, pričamo o tome. I molim vas, nije to poželjno. Ovaj projekat
gleda cijeli region, ovaj projekat gleda dijaspora, ovaj projekat gledaju svi. A koga je izmislio? Tako, znači, jako je bitno da se ne mešamo mi u te stvari. Lokal patriotizam, ostavljamo tamo gdje mu je mjesto. Ovdje ne, ovo je priča. Da grešiš ovaj projekat, ja je izmislila zadrugu. Da. A Željko Mitrović je ukrao Jeleni ideju i on je njen asistent. Dobro, dobro. I nije joj dao procenat. Dobro. Neka se fino našla, ali ja se ne bi šalio. Ja se ne bi šalio s ovim stvarima, samo kažem ovaj. Ponavljam. Zajedno smo osmislili. Ja pričam ovo dobro. A ne, mislim, dobro ti pa ispredno sve o tebe. Zajedno smo osmislili. Nemoj da izvrćiš moje reči. Zajedno smo osmislili. Ja bih dao Urošu ovaj riječ da kaže šta misli ne o projektu. Da kažem o čemu? Osnivaču projekta. Ništa, evo, samo da zahvalim.